ovo je promocija programa podrške privrednicima Srbije. Naime, Nacionalna agencija za regionalni razvoj preko mreže akreditovanih regionalnih razvojnih agencija širom Srbije je pokrenula tri programa podrške dodale bespovratnih sredstava. Radi se o programu podrške inovativnim klasterima, o programu podrške mikro, male, srednjim preduzećima, preduzetnicima i zadrugama i program podrške razvoju i unapređenju ženskog preduzetništva. Radi se o dodali bespovratnih novčanih sredstava i o tome reč. Mi smo ovdje tu da izvršimo promociju i da približimo vašim privrednicima Pirota i ovog regiona taj projekat u nadi da će se što veći broj njih kandidovati i dobiti tu pomoć. Za podsticaj razvoj inovativnih klastera, budžet na nivou po projektu, znači na ovoj Srbiji je 10 miliona dinara, a klasteri po projektu mogu očekivati do milijon dinara bespovratnih sredstava. Po projektu razvoja konkurentnosti malih preduzeća i preduzetnika i zadruga, budžet je 30 miliona dinara, a iznos novčanih sredstava koje se dodeljuju po programu je od 50 do 200 za prvu grupu aktivnosti i od 50 do 300 hiljada dinara za drugu grupu aktivnosti. I na kraju za projekat program podrške ženskog preduzetništva budžet je 10 miliona dinara ukupan, a preduzetnice mogu očekivati novčanu pomoć od 50 do 300 hiljada dinara. Do 19. augusta za konkurentnost i žensko preduzetništvo, a za klaster je 27. august. Interesovanje je ogromno, od dana raspisivanja poziva, od 9. jula, mi smo zatrpani bukvalno pozivima, ljudi se, privrednici se interesuju, da li ispunjavaju uslove, šta ja znam, gdje da nađu dokumentaciju, evo da kažem i taj podatak. Sva dokumentacija se može naći na sajtu Nacionalne agencije za regionalni razvoj i Regionalne razvojne agencije iz Niša. Sve što im je potrebno, tu je smešteno.